Tema razgovora premijera Srbije Aleksandra Vučića sa potpredsjednikom Svetske banke za Evropu i Centralnu Aziju Cirilom Millerom bile su ekonomske reforme i napredak Srbije. Vučić je istakao važnost reforme obrazovanja i pomoći Svetske banke u usaglašavanju studijskih programa akademskih studija sa potrebama privrede. On je podvukao i značaj razvoja preduzetništva kao osnove za ekonomski rast i povećanje zapošljavanja, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Potpredsednik Svetske banke je čestitao premijeru Srbije na uspešnim ekonomskim reformama, pre svega u domenu finansijske stabilnosti, očuvane kroz proces fiskalne konsolidacije, poboljšanju investicione klime kao i doprinosu Srbije na izradi akcionog plana o olakšanju trgovine i transporta za Zapadni Balkan. Vučić je zamolio predstavnike Svetske banke da pomognu Srbiji da formiraju ekspertski tim za rast srpske privrede u narednih 10 godina. Ja sam ih molio da nam pomognu sa svojim ekspertima na pravljanju posebnog tima i domaćeg srpskog, dakle, ali i sa strancima koji bi radio zajedno sa nama na uvećavanju rasta privrednog iz godine u godinu, na posebnom timu za obrazovanje, za oblast prosvete i obrazovanja i razume se na posebnom timu za energetski sektor. Kad govorimo o energetskom sektoru, mislimo o unapređenju rada i poslovanja i Elektroprivrede Srbije i Srbija gasa, dakle smanjenju pre svega finansijskih gubitaka, a kasnije i obezbeđivanju dovoljnog rasta. Mislim da smo na dobrom putu i da ćemo taj posao nastaviti sa njima da radimo. Predsednik Vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovaraju u Parizu i sa premijerom Albanije Edijem Ramom, sa kojim je dogovoren susret političke i ekonomske elite dve zemlje. Radićemo na tome da odnosi Srbije i Albanije budu što bolji u cilju očuvanja regionalne stabilnosti, ali i zbog ekonomskih interesa naših građana, zaključuje Vučić. Kako da ostvarujemo sve bolje odnose, što je dobro i za naše dijaspore koje su ogromne, i srpska i albanska, dobro za mir i stabilnost u regionu i nemojte da smetnete s uma da to Srbiji uvek najviše koriste zato što mi najveći suficit uvek imamo sa zemljama u regionu. Vučić u Parizu razgovarao i sa predsednikom vlade Slovenije Mirom Cerarom o odnosima Srbije i Slovenije, situaciji u regionu i migrantskoj krizi i zahvalio mu na podršci evropskom putu Srbije. Cerar je naglasio da proces pridruženja Evropskoj uniji mora da se nastavi i da će Slovenija i u buduće pružati podršku Srbiji na evropskom putu. Premijer Srbije u Parizu rekao da očekuje da će Srbija imati nedvosmislenu podršku za nastavak evropskih integracija, a ujedno je istakao i da Srbija ima još mnogo posla. Ne mogu da kažem da će nam vrata biti širom otvorena, ali ćemo imati mogućnost da se možda i nešto brže približimo Evropskoj uniji ukoliko mi svoj posao i svoje zadatke budemo obavili kako treba. U Parizu je postignut dogovor o otvaranju poglavlja 23 i 24 za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, a ona će biti otvorena 19. jula. Nemačka kancelarka Angela Merkel čestitala je premijeru Srbije Aleksandru Vučiću na zelenom svetlu za otvaranje poglavlja i pozvala sve da podrže Srbiju na njenom evropskom putu.